okej. Story time kako sam mislila da ću da umrem. Ali sam ipak dobila prvu menstruaciju. Pripremite se na najveći šok. Uglavnom, to je bilo na leto kada sam završavala svoj 5. razred. Ovo je moja slika. Imala sam 11 godina. Kao prva među sestrama, meni majka nikada nije pominjala menstruaciju. Nisam imala predstavu o tome. Jednog jutra, kada smo krenuli na plažu, dok sam prisvlačila kupaći, vidim krv. Ljudi moji, moja reakcija će vas šokirati. Ja se nisam uplašila, makar ne zbog sebe. Sam tada razmišljala kako da mojima kažem s Bogom. Kako će se osjećati kada umrem? Kako da im saopštim da umirem? Razmišljala sam kako će bankrotirati zbog moje sahrane. Ja sam najmirnije otišla na Google. Tražila na kupujem prodam najjeftinije kovčege za mrtvake. Ja sam na kraju našla negde kovčeg. Mirno izlazim iz kupatila. I naravno moja majka primetila i rekla mi, vidim krv. Sam ja krenula da vrištim i da plačem. Mama, vidiš da umirem i našla sam jeftin kovčeg. Like za još story time.